Naš naredni gost, gospodin Darko Glavaš, direktor Beokoma. Darko, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro svim gledalcima, zadovoljstvo je vidjeti vas. Takođe, znači da ste vredni, radni, dobro raspoloženi, nema prevelikih problema. Pa problema ima, ali prevazilaze se u hodu i naravno tu smo uvek da pomognemo građanima. Na kraju da podelimo neke poslednje informacije koje su najaktuelnije. A posebno u ovim dosta teškim trenucima, ne samo za Srbiju, ne za Beograd, nego za celu planetu, imajući u vidu da još uvek traje intenzivna borba sa koronom, da još uvek imamo na globalnom nivou veliki problem za koji se još uvek ne zna kada će rešenje. Znači, pričaju razni da su tu, da imaju vakcinu, da su počeli drugu, treću fazu testova. Evo, mi čitamo od jutra, ništa nam nije jasno, ali ono što definitivno jeste jasno da korona postoji. Kada dođe vakcina, znači u momentu kada bude bila vakcina, potrebno opet vreme da se napravi dovoljan broj doza za celu planetu, jer u ovom momentu ne postoji efikasan lek za koronu. Ono što samo postoji, to i jeste mere prevencije kako bi se onemogućilo širenje korone kroz populaciju. Zanimljivo je bilo sad u hodniku, sam vam rekla da ste naopako stavili masku. A imate neko saznanje kineskih stručnjaka koje mi, ja sam prvi put čula, do duši moje kolege. Naprimjer, na nekim od pakovanja maski koje stižu iz Kine stoji uputstvo da zdrava osoba praktično treba da drži masku da je okrenuta sa bele strane, to je praktično da sa finijeg filtera, pošto maska ima tri filtera, ova obična, plavi, beli i središnji filter, da zdrave osobe ovako okrenu masku, da praktično udišu kroz finiji filter vazduh koji ide ka njima, a da izdišu preko grubljeg filtera, dok one osobe koje su bolesne drže plavu stranu s polja, kako bi oni izdisali praktično preko finog filtera, a udisali preko grubljeg filtera, imajući u vidu da je neophodno da osoba koja je bolesna manje širi zarazu praktično oko sebe. A između ostalog, na taj način su u Kini, ako se ne varam, raspoznavali, je li tako? Zato što nije sramota biti zaražen koronavirusom. Naravno, ali dešava se nekada da možete da imate samo simptome, da morate da odete na pregled i slično. Znači, u tom momentu obavezno je nošenje maske i na neki način tada stavljate do znanja svima ostalima u kakvom ste stanju, na neki način. Naravno, kod nas i ne postoji neka velika kultura nošenja maski, znači to je za nas relativno nova stvar, to je praktično je krenula sa pojavom koronavirusa, to je ovo COVID-19. Imamo mi kulturu, ali kad se plaškaju bar. A sad je to legitimno, kad se krene u bir. Mada su ljudi više volili čarape da nose na glavi. Jeste. Ali sad ove nove metode prepoznavanja prepoznaju preko čarape. Čak imaju sad ove nove kamere koje prepoznaju kompletno lice i sa maskom. Razvili su softvere, tako da... Da, evo, videli smo u Braničevskoj, kad je bio pokušaj ubistva, oni su prepoznali su kamerama, prema tome odmah su uhapšeni. Jeste. Tako da sad običan narod nosi maske protiv korona. Sada je neophodno da svi nosimo. I neophodno je, to je jedna od glavnih mera, naravno, držanje fizičke distance. Znači, evo, mi smo ovde sada na dobroj distanci. Evo, je ovo distanca, jeste. Apsolutno, dovoljna distanca. Kažu, znači, 4 kvadrata minimum da je potrebno jednoj osobi. I ono što je najvažnije, znači, pojačane mere higijene. A sada, kako je situacija što se tiče grada Beograda i prosto ono što je u vašoj direktivi, koliko se pridržavaju naši sugrađani, koliko to teško pada, da li se žale, šta traže? Mi smo se u početku šalili da su ljudi pitali kada će prestano peru ruke, a sada moraju i maske da nose. Ne, ovdje je bila proslava kad je ukinuto vanredno stanje, da ćemo konačno moći da obustavimo pranje ruka i zabranimo. I narod je shvatio koliko je ova bolest podmukla. Jednostavno, znači, obavezno je nošenje maske u javnom prevozu. Čekaj, da li si čitao? Evo, profesor Teodorović kaže, ima neki koji su umrli od korone još 994. godine. Koronavirus je prisutan u ljudskoj populaciji od kada ljudi žive sa životinjama. Jednostavno, to je životinski virus. Na kraju većina vlasnika pasa, pošto znam da i neki ovde su vlasnici pasa, znači, u polivalentnoj injekciji za kučiće se dobija serum protiv koronavirusa. Pritom, čekaj, si vakcinisana protiv korona zbog kučića? Ne, moguće da ja imam antitela zbog njih? Čekaj, si vakcinisana zbog kučića? Čekaj, ti miševe držiš u kuću? Pa, što je sigurno. Znači, otkako ljudi žive sa životinjama, nebitno da li su to domaće životinje ili životinje za ishranu dalju, znači, tu je prisutan i koronavirus. Jednostavno, blaži oblik koronavirusa je kijavica. Nažalost, ovaj soj virusa je podmukao i mnogo opasniji i za sada nemamo kvalitetno sredstvo imunizacije, to je zaštite stanovništva, od momenta kada budemo imali kvalitetno sredstvo i ovo će postati samo jedna od bolesti. Sjetite se, na primjer, 70. godina kada se pojavila variola vera. Dok se nije pojavila Jennerova vakcina, znači
Veliki strah je bio prisutan u populaciji. Dobro, tada je 18 miliona građana Jugoslavije vakcinisano. 18 miliona građana Jugoslavije je vakcinisano. Ja sam između ostalog jedan od građana koji je vakcinisan, znači još uvek je tu trag od Jennerove vakcine. Ona je bila obavezna do 80. godine, posle toga više nije bila obavezna. Dobro, ljudi sad tad su videli da na ulasku u Beograd su bili tenkovi, vojska, zato i vreme... Imali smo i kada je počeo ovaj virus, imali smo znači vanredno stanje. Kada se radi po zakonu o odbrani, jednostavno nova bolest, izuzetno podmukla bolest, sada je vanredna situacija na teritoriji grada Beograda i na teritoriji... Čekaj, ti si u gradskom štabu, nosiš uniformu, to neka vrsta uniforma. Gradski štab, koji je... Znači, za prepoznavanje članova štaba. Šta vas pitaju na ulici? Sigurno sam si da kada vide gradski štab Beograd, glavaš, je li vas pitaju nešto? Je li vas pitaju, je li ima dovoljno maske u svim apotekama? Je li vas pitaju da li... Ono što je dobra stvar je sada ima svega, ali i dalje građane mnogo više zanimaju komunalni problemi nego sve vezano za zdravstvenu situaciju, jer jednostavno stalno se dobijaju informacije o zdravstvenoj situaciji. Bilo je sad dosta pitanja vezano za maske za decu. A ili ima da maske, jesu to proizvodi? Postoje maske za decu, naravno. I obavezno je za osjetljivije kategorije dece, znači decu sa smetnjama u razvoju i slično, da imaju masku i na otvorenim prostorima i u zatvorenim prostorima. Dobili smo mišljenje i Gradskog zavoda za javno zdravlje, jer je tu bilo mnogo pitanja šta se radi u vrtićima. Znači, u momentu ukoliko se sprovode sve epidemiološke mere, ukoliko je kvalitetno postavljena grupa, ukoliko se vrši dezinfekcija, ukoliko deca drže distancu, znači tu je preporuka da deca ne nose maske. I to je jako važno, znači u vrtićima da se ne nose maske, jer u momentu kada deca imaju maske, posebno ukoliko su deca mlađeg uzrasta, znači dolazi do stalnog diranja lica i tada se povećava čak mogućnost zaraze mališana ukoliko imaju masku. Naravno, kada su sa roditeljima, kada su u tržnim centrima, kada su u parkovima, kada su... Tu je obavezno. A nisam se razumela, u apotekama, ako se ne varam, nema da se kupi maska za dete? Ima da se kupi... Za dete? Da, maske za decu imaju. Ja sam kupovala one platnene, to je spravili smo i šila, pa sam u tom stavljala. Jedno od čestih pitanja, koje maske kada se nose? Kvalitetna pamučna maska, dvoslojna od pamuka koji je 140 gramski i gušće pletenje, može se prati i do 100 puta, znači vi ste zaštićeni praktično jedan duži vremenski period, a velike su uštede. Uzmite da sada maska može da se kupi od nekih 20 dinara pa do 100 dinara, obična, dok platnene koštaju od nekih 70-80 dinara pa do 200 dinara. Ali kada uzmete broj ciklusa pranja, to je broj nošenja koliko možete da ostvarite sa pamučnom maskom... I koliko se uopšte dnevno kažu ova maska se do 3 sata. A čekajte, nisam vas razumela, nisu iste cene u apotekama maske? Zavisi, imate i različite kvalitete maske. Znači, evo, vi ovde imate IN95 masku koja je skuplja maska, znači koja ima bolji stepen zaštite, to je bolji stepen filtracije. Uzmite da ove maske obične su negde oko 80% zaštite. U tome je se različite. N95 ide na neki 92. Ova je 800. Ne znam koliko je, ali ovde ima baš puno nekih, ima i neki između... Jeste, ali računajte da bilo koja maska... Koliko je zaštite sa ovom Katrinom? Ide do 97%. To je do 97% filtracije krupnih čestica koje udišete. Znači, to su oni filteri što stoji PF1 do PF3. Naravno, postoje i one zatvoreni sistemi disanja koji jedini daju mogućnost zaštite 100%, znači kada imate svoj autonomni kiselnik, ali to koriste samo oni koji su u laboratorijama, koji su izloženi virusu stalno. Ali evo, neki ljudi kažu, najbolja je gas maska. Ono što smo mi neka... Jeste sa ugljeničnim filterom. Da, najbolja vojska, ono što smo mi... To je zatvoren sistem. Ja ne znam zašto ljudi to ne nose. Treba da imamo svoj kiselnik i da teglimo se. Ne morate, znači tu je filter, ugljenični filter. Mi koji smo služili vojsku, mi znamo šta je to. Ja ne znam šta je to. Jeste, ali to vam nije neophodno u svakodnevnim kontaktima, a i nije praktično. Ne, 100% zaštita gas maska. I od sunca i od svega. Sad smo se malo našli. Čekajte, Darko, zanima me jako važna stvar. Šta se dešava sa komarcima u gradu Beogradu? Komarci su jako veliki, puno ujedaju, napadaju nas sa sve strane. Nisu samo veliki, znači trenutno su se aktiviralo nekoliko sojeva komaraca. Sad su ubitačni. Zato što smo imali izuzetno nestabilne vremenske prilike, tako da se je pojavio i šumski i rečni komarac praktično u isto vreme, što nije uobičajeno. Koji je onaj što zuji? Svi zuje i svi smetaju. Imaju oni koji su malo šareni, to su tigrasti, ima i takvi. A imaju ovi koji su zaraženi. Ne, ovi od korone, što prenose koronu. Ne prenose koronu. Prenose koronu. A nećete doći do reči od nas. I kažu još, znači,
baš ovo što su bile dezinformacije o virusu zapadnog Nila. Da bi se aktivirao virus zapadnog Nila kod komarca, treba da bude skoro 7 do 10 dana, čak temperatura iznad 30 stepeni, da bi se taj virus aktivirao kod komarca i to u kontinuitetu. Kako smo imali nestabilne vremenske prilike, to je od 15 stepeni praktično, pa do 27-8 stepeni u prethodnim danima, nije moglo da dođe uopšte do aktivacije virusa zapadnog Nila, ali znači komarci mogu da budu prenosioci niza bolesti. A kada imate situaciju da je tu još i korona i onda komarce kao vektore dalje zaraze, znači naravno da se javi određeni strah kod stanovništva. Gradska čistoća koja od ove godine praktično vrši zaprašivanje i larvi, ali i odraslih formi komaraca, je dobila sada i naredbu štaba da se u narednom periodu i podignu avioni. Ali kad će biti zaprašivanje? Evo, Goran Vesić je najavio... Kada dozvole vremenski uslovi? Nažalost, evo, ponovo nas čeka... Čekaj, govori se da je Evropa zabranila avion. Osim u izuzetnim prilikama. Znači, i ovde sada imamo odluku... Ne, sad je toliko komaraca, mora avion. Znači, imamo odluku štaba, imamo pokriće nadležnog ministarstva da se tako nešto uradi i imamo najavu koja se radi zajednički sa državom kako bi praktično pčele, to jest pčelari, mogli adekvatno da pripreme košnice i ostalo. I jednostavno, kada je broj jedinki komaraca takav, dozvoljava se upotreba avijacije. A nadam se, jeste, verujem, pročitali na društvenim mrežama. Mislim da je kolega Saša Jokotović napisao jedan status na Facebook grupi. Svi su se onako slatko nasmijali tim, kaže ga, da ste nečim poprskali komarce, da ste se probudili i one mamurne koje nisu imali u planu da izađu ovog vikenda, da sad ujedaju kao terijeri. Jako je dugačak tekst, ali živa istina. Čini nam se da od onog trenutka kad ste rekli da jeste prva tura bila prskanja, da je naprasno izašlo jako puno komaraca. Prska se u kontinuitetu, ali da bi efikasno bilo prskanje, neophodno je da dva dana pre i dva dana posle nemamo padavine. A imali smo stalno padavine tokom ovog leta. Što je dobro zbog onog virusa, a opet s druge strane nije... Pa nije dobro... Da, dobro zbog virusa zapadnog Nila, ali nažalost to je probudilo jedinke komaraca i jedne i druge. Jer znači nekako smo imali u prethodnim godinama smenu praktično komaraca, pa dolazi prvo rečni komarac, pa onda ide šumski komarac, pa posle ponovo stiže sledeći zove komarac. Najopasniji su ovi iz botaničke bašte. Najopasniji su ovako kad su kombinovani. Svakom su svoje komarci najopasniji. I hajte samo da mi još kažete za kraj, da li je bilo sankcionisanih naših sugrađana zbog nenošenja maski, zbog ovih sada stvari koji su, da kažemo, koji je krizni štab doneo kao ne samo preporuku, nego kao obaveznu stvar? Komunalna milicija grada asistira Ministarstvu zdravlja, to je sanitarnoj inspekciji, i ide se stalno u kontrole. A ono što je bilo sankcionisano i što će se stalno sankcionisati, to je rad ugostiteljskih objekata kojima je... promenjen način rada. I bilo je, znači, evo, samo prethodnog vikenda je bilo 5 kazni, 19 kazni je do sada napisano u ugostiteljskim objektima koji nisu poštovali mere štaba i mere kriznog štaba koje su donete. Naravno, svakodnevno se vrše kontrole, sanitarni inspektori su tu, tako da grad Beograd daje asistenciju sanitarnoj inspekciji. Takođe, sekretarijat naš za inspekcijske poslove takođe daje asistenciju kako bi što kvalitetnije kontrole bile rađene. Ne znam tačan broj prekršajnih naloga koji je izdat, što se tiče same sanitarne inspekcije, ali svakodnevno se kontroliše i sankcioniše. Hvala, Darko, najlepše. Nećemo vas zadržavati više. Znamo da idete na teren, da pratite situaciju, a mi pratimo situaciju tako što vas pozovemo da nam kažete kakva je trenutno slika Beograda. Hvala. Hvala vama.